pa da čestitam Radničko na pobedi. Bila je dobra utakmica na momentima, mi smo imali 200% šanse, nismo iskoristili, kazna je stigla 7-8 minuta pre kraja, iz naše greške dva igrača protiv jednog uklizava, pravi fauli, iz te bezazlene situacije dobijemo gol i izgubimo. I treba da izgubimo kad ne znamo da damo gol. Fudbal se igra i pobeđuje na koji daje golove, ne koji stvara šanse. Sve tako. Mogli ste da odbranite ovaj gol? Ovo je bio gol. Najniži igrač na terenu vam je dao gol. Evo nam je pouk za dalje. Mislim da smo mogli da osvojimo bar bod ako ništa više. Bio sam ubeđen da možemo da uzmemo bodove, ali evo, stavio sam da idemo praznih ruku za vreme. Nažalost, ja sam o tome komentarisao da većina timova dole sa juga su dole na tabeli i to nije dobro za srpski fudbal, tumačio bilo ko kako hoće. Pa Dinamo lično su izbacile familija Tončev, to svi znaju i pokušavaju da nas unište skroz i suđenjem sve gde god igramo, njihove sudije sviraju protiv Dinamo. Danas ne mogu da kažem ništa za suđenje, dečko ne iskušao. Korektno bio. Korektno, sudija da. I za nas i za njih greši. Tako je. Ja nisam od onih koji komentarišu suđenje kad je korektno. Jeste ali neka nam sviraju 50-50 kao danas. Pa danas i oni grešaju za jednu i za drugu stranu, tako to nije namena ni jedna greška. Mi, iako trener, moram da vičem, tako reagujem, ali mislim da danas sudija nije odlučio takvim sudom, mi sami, nema veze. Svaka čast, da. Borit ćemo se, dok ima nade. Da. Ja vam se divim na ljubavi prema timu, prema Vranju, prema svemu, ja poštujem takve ljude, bez obzira ko šta rekao. Dok bude takvi kao vas, bit će fudbala. Hvala. Samo i čuvajte zdravlje. Hvala. Niko ne zaslužuje da mu damo zdravlje, to je najvažnije. Sve najbolje vam želim. Hvala.